Dobro veče, dragi gledaoci, dragi slušaoci radio emisije Kralj Elite. Dobro veče, naši dragi gledaoci, slušaoci. Želimo puno da vas pozdravimo. Ostanite sa nama. Bila Kristina, to je bila Kristina Karić. Jeste, ja sam. Ona vas pozdravlja i eto. Ja sam tu makar glasom. Ostanite sa nama jer imamo svašta da vam iznesemo ekskluzivno u ovoj našoj emisiji. Pa kažeš glasom, ja bih volio da si tu i Stasom, ali eto, nemamo ovdje dovoljno mesta, nekako kamera nije za dvoje, ali nekako ćemo već sljedećih emisija napraviti da je Kristina sedi ovdje pored mene, pa eto i da si ona vidi, da ne bude samo tamo negdje u ilegali. Pa dobro, ja ni ne volim puno da se snimam, više kad kuvamo nešto ili kad ali, eto, večeras baš imamo ovako jednu ekskluzivu. Došlo je do toga, pre neko večer smo gledali raspravku između Anele i Janjuša i ti si se onako baš, da kažem, iznervirao. Pa jesam, Kristina, zato što jednostavno nisam, kao što znate ljudi, ja nisam ni, ja sam se sprdo malo s Janjušem, sa Aneli, tako da od samog početka i video sam tu neku, zaista sam video da tu nema neke ljubavi i tako sam i to gledao i da je to sve neka sprdnja. Međutim, eto, imam jedan razgovor sa koji ćete kasnije čuti ako ostanete uz nas, gdje me Janjoš, gdje se obratio meni, na kraju krajeva ubedio me suprotno, tako da razgovor ćete čuti, pa sami zaključite da ne bi bilo da vas ja sad eto posjećam, samo što mislim da, eto, Aneli nije u pravu kad što se tiče Janjoša i njegove ljubavi prema njoj. Osmane, nešto bih te pitala, ti si neko ko, eto već da kažem, od prve sezone, ko kritikuje Zadrugu, gleda, ima favorite, ima i nekad hejtuje nekog i to, ali nisi neko ko mrzi ljude, znači nisi neko ko, tako da ti se često dešava i tokom samog toka realitija, da prosto i promeniš mišljenje, ali negde neke tvoje prognoze zaista budu istinite. Mislim, to i mene par puta iznerviralo, iskreno, ja sam se naravno, par puta raspravljala s tobom. Nena Kulić, samo majmun ne menja mišljenje, tako da reality jeste posebna priča, tu se iz dana u dan menjaju teme, ali ja obično i na samom početku vidim neku sredinu, pa čak i kraj. Jednostavno, tako to me Bog podario da mogu da provaljam ljude, a ovog puta za Janjuša sam zaista neću, opet da kažem, ne branim ga, jednostavno i u tom razgovoru sam se dosta izvinjavao, da ćete vi pomisliti možda da, eto, da sam se šlihto, ne, nisam, jednostavno zbog tog nekog, ne daj Bože nikom, to što se njemu desilo, bio sam onako, bio sam primoran da malo se uzdržavam i da budem ok i korektan, ali ni on nije dizao to nigde, tako da me nije mi menio odluku da jednostavno mu se izvinem za sve što se desilo i imao sam potrebu u tom trenutku, on je čovjek izašao tad na 40 dana svom bratu, tako da jednostavno na neki način izvinao sam se iskreno, ne zato da bi mu se šlihtao, niti se bilo kome šlihtao, niti jednostavno to je tako. Ja sam neko ko je slušao taj razgovor od početka do kraja, koga je snimao. specifična je sama situacija bila, znači on je ipak izašao tog dana na 40 dana bratu, znači ti se njemu više izvinio u smislu toga da ti je žao i krivo što morate na taj dan da pričate o tome. Naravno, i na taj dan, a izvinio sam se zato što sam i shvatio to njegovu zaista ljubav. Ja sam iskreno mislio da se on sprda, jednostavno znao sam kad izađe šta sve piše o Aneli, da će on to sve da počita i da, razumeš, da vidi i da jednostavno odgovara kao priča. Međutim, ubedio me suprotno čovjek i svaka mu čast što se toga tiče. Sad, to vi sami zaključite, ja iskreno sam morao eto, da se pojavim u vezi toga. Niti ga branim, niti išta, ali eto, jednostavno... Mi ćemo pustiti razgovor, pa ćete razgovor, vi pa sami, sami prosuditi. Da li je to zaista ljubav, Janjuša prema Aneli ili nije. Na šta me eto, zanima? Procena je na vama. Zanima me, znači, u skorije naše emisije koja je bila, možete i da pogledate ko nije, mada je dosta vas pogledalo, baš ima pregleda ta emisija, kad si peko roštilj. Znači, ti, tada su oni bili još uvek zajedno. Ti si tada prognozirao da oni neće biti zajedno ni do kraja Elite i da će krenuti da se ide na fazon žrtve i tako to. Znači, kako si ti to video? Kako si ti to... Jednostavno vidiš po ljudima,
imaš dosta ovaj i jednostavno ljudi pričaju napolju, dolaze neke informacije do tebe, onda sabiraš, oduzimaš, vidiš gestakulacije koje prave ljudima, ljudi za crnim stolom, onda imam te streamove, pratim ih u stopu, onda vidim ta njihova raspoloženja, šta ti ja znam, poglede, sve to se uzima u obzir da bi eto zaključio na kraju da je to sve ovaj... Mislim da ni jedna veza, realno tamo nije veza, sve su veze bez veze, što bi ja rekao. Ovaj, i eto, kažem opet, jedina ljubav i zaljubljenost gde, na kojim ljudima vidim, to je bebica koji se ono zaljubio, jednostavno pružila mu se prilika. Ne kažem da je ova devojka sa njim sad elokventna baš za ljubav, ali zgodna je onako prijem u, verovatno i u seksu i svemu, i odlepio je bebica. A ša je ista priča, evo možemo vidjeti po treći put da su mu sve iste ljubavi i sve na istu vodenicu. Ne znam kako taj čovjek ima taj, ne znam, rekao bih porok da se tako zaljubi i sa svakom devojkom se isto ponaša. Na kraju. sam sebe ovaj uništi time što ih eto sputava u mnogim stvarima, mnogo je ljubomoran, jednostavno. Inače, ša je, ja mislim, jako dobar dečko i sve ostalo, dobar drug, ali jednostavno, eto, ima tu falinku, to mu je mana velika i mislim da nijedna devojka, ako bude nastavio tako, neće moći da izdrže s njim duže od mjesec dana. E, a kaži mi sada... Sve ako ne bude imala neki svoj povod i ovaj cilj da preko njega dođe do nekog, eto... Šta misliš, ako i dođe do pomirenja Aneli i Janjuša sad tokom ovih par dana, nedelja i to, znači misliš da će opet doći da svađe, da... Pa mislim da više neće dolaziti. Aha, znači misliš da neće dolaziti. Mislim da, eto, aj ne mogu grešiti dušu da sad pominjem, čak sam više ljubavi video u Janjušu prema Aneli nego Aneli prema Janjušu. Ona je devojka koja je jako dobro pratila reality, sve je studirala i mislim da sad, eto, gledao sam i neke klipove, dok nije ulazila, imitirala je Maju, na TikToku je ima, Maju je često imitirala, dok nije ni sanjala da će ući u elitu, tadašnju zadrugu. Ovaj, zna šta radi devojka i na kraju možda je samo došlo do preranog odstranjivanja Janjuša da bi sad ona glumila žrtvu, što će se na kraju ispostaviti sigurno, i već je počela to da glumi sad. Svako ima pravo da radi šta hoće, pa i ona. Reality igrači su reality igrači i meni tamo niko nije. Ove godine mislim da je sve sam šljam, tako da eto. Jeste, jako čudno ove godine. Nikad gora ovaj, garnitura ljudi u realityu. Pa evo ja gledam, mislim ja sam neko ko... je dosta onako jedan blizak. Jedan drugom postavljaju naše noge, da sapliću se, bore se za prva mesta, to je sad ovaj par meseci pred kraj, to ćete tek da vidite, sad počinje ludnica. Naravno, kao što znate i vi gledate taj reality, znate otprilike šta se dešava. Ja bih iskreno volao da se eto osmica malo promeni, da bude... Jednostavno, da se napravi nešto novo, nešto što bi, eto, ljude... Ali ljudi vole svađe, ljudi vole probleme, ljudi vole sve to što ne treba da bude, ali eto, to nas nekako i loži da gledamo taj reality. Pa dobro, da, naš, svi kukaju, hoćemo nešto drugačije, hoćemo nešto... A kad god je nešto fino... Ne volimo nasilje, ne volimo ovo, ne volimo ono, ja objavim, eto, neke lepe stvari, niko ne gleda, kad se objavi neka ružna, to pregleda, sad čuje Bože. Znači, da, jeste malo čudno. Živimo u nekom bolesnom društvu, što se mene tiče, ja to sigurno znam, tako da nikad ovako nije bilo, eto, priča se toliko... Ali, ja bih da pohvalim zaista, Osmane, mislim, ti ne čitaš komentare, sem kad ti ja pročitam. Nikad ne čitam, ranije sam čitao, malo sam se nervirao, blokirao sam preko 15.000 ljudi na Instagramu, tako da nemam živce za to sve. Da, Osman je blok lista nad realista. Blok, je, bukvalno. Ali stvarno, na YouTube-u ove naše gledalce žive ljudi bi htjela da pohvalim, to su toliko neki fini ljudi i neki fini komentari. I zaista... Nemoj da ih hvališ ti nas, sad će da opljuju po nama. Neće, mi jednostavno, kako da kažem, vodimo debatu koji njima odgovara da čuje. Naravno. Ali zaista, ja čitala sam ti neki put komentare i to,
mada vas to ne voli, ali ja svaki pročitam. I oduševljena sam koliko su to jedni fini i baš onako fini ljudi. Svaki, nemoj... fini ste zato... Da, fini su zato što nas podržavaju, zato što pišu lepe stvari o tebi. Ne, a ovi hejteri... Šta ćemo s njima? Pa, hejteri i oni izražavaju svoje mišljenje. Znači, a dobro, ljudi... Kristina, da nema hejtera ne bi bilo ni nas, tako da eto, mora budu, jevi ga, da ima žita, ima i kukolje uvek. Tako čim, da... čim si pomenuo hejtere, imali smo tehnički problema. Mali tehnički problem, ali smo ga rešili, tako da nema problema. Ne znam da smo snimili kad si rekao koliko si blokirao ljudi. Pa, jedno, blokirao sam ih jedno, na Instagramu bar jedno 15.000, to sigurno. Pa, da. Mislim, od samog početka reality, mislim od prvog, zadrug je jedan, pa nadalje. Znači, vraćamo se sada na temu ove naše emisije. Eto, Osman je, znači, pre 2-3 večeri gledao raspravku između Anel i Janjuša. Jako se iznervirao i tad smo se dogovorili da ćemo ovu temu da predstavimo i vama, znači da budete upućeni u sve. I šta tebe tu iznerviralo najviše, znači, kod kako... Objasni našim gledalcima. Šta da objasnim, ti ne izrilo me, zato što jednostavno devojka sad priča neke stvari, ja opet kažem, ne branim Janjuša, ja sam mislio da je tolerant, razumeš, mislim, znamo njegovo kretanje po realitiju, znamo kako se ponaša, malo ironičan, malo ima svega tu kod njega i svega ostalog. Ja sad pričam samo što se tiče ljubavi prema Aneli, ne što se tiče ovog do ostalog foliranja njegovog i šta on želi, da li želi prvo mesto ili koje već, to mene zanima. Znači, samo hoću eto da objasnim i da na neki način ono što sam ja doživio u tom razgovoru, video sam da je čovjek zaljubljen i da je sve to istina, je sad... Vi sami odlučite, ljudi, da li je to istina, da li ne, znači niko vam ne nameće, ali eto, čućete taj razgovor, pa se da, sami uverite. Znači, pre bi rekao da Aneli ne voli njega i da ona folira, nego što, eto, Janjuš, kad je ljubav u pitanju, ja mislim da je iskren prema Aneli. A da li misliš da je negde, i on, da i njemu negde odgovaralo da ima neku glavnu priču, da pa naravno, da prosto bude i on? Pa naravno, gleda svoje, ono što kažeš, dupe u realitiju i... Da ima neku svoju priču, razumeš, ima tu dosta i zlobe, ima zavisti, pakosti, kad za crnim stolom sad ustaje Ša i Miona, svi sede, neka su druga, treća tema, Anita i Anđelo su bili jedno vreme, pa sad stali, pa sad im nije jasno šta se tu dešava, pa su i oni ljubomorni, pa ima svega, Tina, da ti ne pričam, mislim, znaš i sama. Da, ima tu svega i svačega. Naravno da koja je tema najbitnija, to je ovaj... Znači, to je trenutno najaktualniji par ili osoba u realitiju. I onda da. Ovi svi ostali u pozadini nekako su izrevoltirani, što bi ja rekao, i eto, traže neku svoju priču, izmišljaju neke nove priče i sve ostalo. Da, ali nekako, da li misliš da se Aneli spremala za realiti, da se baš onako... Pa iskreno mislim da jeste. Ja koliko sam gledao neke njene klipove na TikToku od ranija iz kućne varijante snimanja i pre nego što se pojavilo u Eliti, recimo gledala je Maju Marinković da je eto imitirala nju uz njen glas, ona je imitirala Maju, tako da ja mislim da je veliki fan realitija i da se pronašla u tome i da eto pružila se prilika da uđe i da osvoji možda neko mesto, što najbitnije da će, eto, Bog i njoj da uzme neke pare i eto, da ima za svoje dete i da napokon zaradi pare na neki pošten način. Znači, evo, možemo podeliti, sad mi je nešto palo na pamet kad si rekao to fan reality-a. Znači, imamo fan reality-a koji stremi i želi da uđe u reality, da. A imamo, eto, fan reality-a kao što si ti, koji stvarno čovjek voli reality i negde ja ne bi ušao nikad. Pa ja sam ti ne rekao, ne mogu da se ponavljam 100 puta, ja u reality ne bi ušao lud. Bi ušao kad bi bilo sve. Znači, možeš sve da radiš i da te bio i da biješ i da zumeš. Eto, ja bi tako ušao. Osmane. Pa ne mogu drugačije, Tina. Ja nisam osmane. Taj tip. Pa ne, Osmane. Pa ja ti opet... Pa jeba da ako me ti ne znaš, ono ne znam kome poznaje. Ja te ne znam kao tako. Jednostavno. Ti me ne znam. Ja... Ja te ne vidim kao takvog. Ne vidiš ti mene, pa zato me i ne vidiš u reality. Ne mogu ja, Tina, ja jednostavno takav sam lik, brate. Ne mogu da dozvolim da me neko pljune, da me vređa, da ni podaštava sve što sam u životu uradio i znam kakav sam i ko sam. Pa ja iskreno mislim da tebe ne bi baš ni vređao niko. Pa ne, uvek se nađe neka dilema, znaš. Tako da ne bi dozvolio sebi da, eto,
Neka me bio, eto, ja bih pristao da me bio, ko je jači, ko je, razumeš, neka me bio, a sve ostalo, eto, jednostavno, je taj moj jednostavno, ne dam na sebe i to je tako. Laki skači. Laki, evo, rekao sam. Imam 55 godina i opet sam isti kao kad sam imao 20. Što znači, nema promjena. Kakav si u 20, takav si i eto, i umrećeš takav. Za mene nema promjena u životu. Jednostavno, to je to. Da. Naravno, dobro. Čovjek nije u toj energiji, nema više tu energiju, nema više tu snagu, nema, znaš, sve to ide s godinama, zato si kaže čovjek stari. Ali mislim da u mozgu čovjek ostaje uvijek mlad i uvijek ono što si bio kao mlađi u 20 godina, to i sad razmišljaš isto tako. Ti imaš tu neku specifičnu narav, to je tačno i prosto. Jednostavno ne znam. I što se tiče tog komentarisanja, milion puta sam ti skretala pažnju, milion smo svađa imali oko toga. Kad ti kažem nemoj Osmane, pa nemoj, pa nije to tako i na zato kraju... Zato što sam trenutan sam, znaš, i onda si možda nekad ishitreno i kad mi ti kažeš ja ishitreno, još mi daš gas da to uradim namjerno. I onda eto, ali... Kad vidim da sam negdje pogrešio, ja i obrišem sa storija. Pusti malo da ide i onda izbrišem. A zanima me negdje s tvoje tačke gledišta, evo i to mi je sad palo na pamet. Da li misliš da je Janjuš puno više izgubio sa ovom vezom nego Aneli? Jer Janjuš je možda mogao i da se pomiri sa ženom, možda je mogao da... Ne znamo mi to... Da, mi to sad naravno mi ne znamo te okolnosti, isto, ali... Isto, ne znamo do kraja reality šta će se svi izdešavati. Mislim da će Aneli i dalje sad... da glumi žrtvu, ide kod Miće po savete, Miće je njihov konsuljero tamo, Miće ih jednostavno usmerava i nju i Anitu i mnoge tamo koji dolaze u pub. Jednostavno to je njegov posao tamo da radi i time se bavi. Da, ima neki snimak, ne znam da li su vidjeli naši gledalci, to sam i ja nešto slučajno mi iskočilo na... Ma to je jedan snimak, to je milion snimaka, samo što ljudi to ne prate, nema svako streamove da gleda umeđu vremena. Miće bukvalno govori neki izraz koji ona pokušava da zapamti, mislim da ja sam tako shvatila taj klip ako sam dobro vidjela. Tako bilo, jesi gledala? Ona pokušava da zapamti, ali dok dođe do crnog stola ona je već zaboravila. Da, malo izokrene reči i to. Ali ajde, nebitno, neću da baš da je toliko srozam, tako da... Da, možda je samo malo prerano krenula sa tim glumljenim. Prerano je krenula, ali prerano je krenula zato što je Janjuš, ja mislim, otkačio. I on je tu blefirao je svaki taj njihov... tu mislim da je Janjuš fulirant. Da vidi da nije prva, druga tema u realitiju, što je navikao. Mislim, u ovom, u onim realitijima nije ni postojao nešto posebno, pošto bili su drugi bitniji. On kad vidi da nije u toj temi glavnoj, on kreće da pravi eto, te frke veštačke gdje se zavoza, opet je po ko zna koji put rekao da izađe, što ne opravdavam, nije lepo od njega što je izbacivao i eto, na svaki 2-3 dana izađe iz onoga rehaba, nosi stvari, ovo ono, baca mu sliku. Tu je on teo da se ponovo vrati na to prvo mjesto za crnim stolom, međutim, sve što je lepo ima kraj, tako da eto, Aneli je iskoristila tu situaciju posljednju. Mada je i ona, ne znam da je neko video, ja to se pamtim, vratit ću i taj stream ako bude trebalo, ako me neko bude, gdje je kod drveta došla i rekla ne mogu ja više s njim. Ona je prva rekla da ne može više s njim i da ne ide to više tako, ne može više ga trpi, nije to više to i sve ostalo. Onda je i njoj Janjuš došao kao kec na 11. Kada je, eto, prekinuo vezu, što bi rekao, lažno, ali se tu zajebao. Da, ona je baš u tom trenutku dobila i... I ona više neće se pomiri s tim, to je zasigurno do kraja. Znači, to je tvoje mišljenje? Da. Znači, tvrdiš? Jel tvrdiš? Tvrdim. Ej, pre nego što vam pustimo ovaj snimak razgovora, znači, to ćemo vam ekskluzivno pustiti između Osmana i Janjuša, gde Janjuš nije znao da mi snimamo taj razgovor, gde čak ni Osman nije... Nijednog trenutka meni rekao snimi taj razgovor ili tako ali, nešto. Ali pošto može, ona je tu tako... I evo, ja vam priznajem iskreno da sam kvarna, ja izgledila telefon. Kvarna, kako bih ja rekao, ona je snimala telefon. Ja nisam kvarna, nego smo imali puno negativnih nekih dešavanja u životu. Poučena iskustvom da ne bude posle, ja ti si rekao ovo, ja sam rekao ovo. Prosto mu je ruka je sama krenula da snima taj razgovor. Da imaš scenu na belo. Bez nekog posebnog razloga. Ali ovo dobro je došlo za Janjuša, zaista to ćemo pustiti, pa eto vi sami lučite. Da, čak to... Bio mi je tu iskren i eto.
Da. Ja sam mu se izvinjavao i to je to. Da, a negde pre svega toga, znači pre nego što vam to... Naravno, da Janjuš je bio korektan, opet kažem, ja imam svoju dozu dokle mogu da se izvinjavam, a posle te neke da je bio baš bezobrazan, sigurno ne bi tako bio razgovor. Tako da nemojte da me ni podaštavate, da jednostavno to sam ja, dokle god ima šanse da se sa čovekom izmirim, ja ću da se povlačim, ali kad vidim da neko pretera, onda više nastajem i ali eto, nećemo više o tome, tako da... Da, sad sam videla večeras da je Anelina majka izvređala strašno Milanu Kačavendu na Instagramu. Dobro, ona ima pravo, ona kao majka ima pravo. Ima da. Pravo da vređe, ima i Kačavendini sinovi sada su uključeni, one imaju prava. Pa nekad sam ja pričao protiv te Kačavende, pa imali su i oni prava da iznose svašta. Znaš, to je realiti, svako ima pravo da brani svog, iako zna da je možda kriv, ali svoje se mesto najede, tako da... Da, meni danas se svidelo ovo što smo gledali popodne. Đedović je u izlaganju da je rekao nema veće kazne od vas samih. Mislim, Đedović je ovo velika kazna. Ja mislim da Đedović, da čovjek ono, da se guši, razumeš, da ne može da gleda više. Guši se i jedva čeka da izađe, verujem da u ovu osmicu neće ulaziti, sem ako povremeno, ako mu daju nekih mesec i po dva, tri da uđe, tu će ući sigurno. Tako da ne vidim ni Miću u osmici, Mić je već ovaj... Ja Miću vidim. Pa ako ga vidiš, onda on stvarno nije normalan čovjek. Mm-hmm. Ne znam, eto, opet kažem, ali... Svi ga viđaju, samo ga žena ne viđa. Jebig. Evo, upravo izašli su rezultati ankete za najdrskiju osobu. Da. Na prvom mjestu je Ivan Marinković. Eto, opet ga, eto vidiš, to je laž, produkcija ih kara, brate, kako oni oči, to je to. Evo, narod da pitaš, glasaju stvarno i da stvarno anketa postoji, ne bi nikada Ivana Marinkovića osudili. Da. Ja, evo, moj favorit je Ivan Marinković i evo daje mi Marinković i Marinkoviću su pobednici, naravno tu ubrajam i Maju Marinković. Na drugom mestu je Bojana Pavlović. Pa neće oni da, razumeš, oni ovoga, ne znam zbog čega su ga uvatili na zub, ali produkcija je opasna kad uvati nekog na zub, tako da eto, znači, drugo baš mesto... mi nisu jasni i uopšte se ne slažem s njihovim mišljenjem, ne znam kojim je kurac ove godine. Tako da... Drugo mesto je znači... Providni su i eto, kogod ovo gleda, ne kaže svoje mišljenje, eto. Drugo mesto je Bojana Pavlović. Pa normalno, ko će drugi? I treće mesto je Milana Kačavenda. Obtužuje za zlostavljanje i silovanje one male Anđele, a isto tako Stefan je progovorio nešto važno ili nešto je odvalio, skinuli su mu, sačuvaj Bože. Naravno, svi znamo da u realitiju to ne može da se dešava, nema da se lažemo. Znači, ima milion kamera, ima svega i svačega i prisluškivača i to sad što se ova mala Bojana tereti, to je sve... Jo, ja sam slušala danas šta je ona sve... Naravno, pa... majka je tu da je pere i otac ovu malo Anđelu, tako da oni će je prati. Mada mislim da je lošija osoba nije od Anđela ušla u reality. Tačno se vidi da je podmukla kvarna i ona ti igrač realitija i ona se vozila dok je mogla. Ova sad kad je Bojana otkačila, sad će drvlje i kamenje, tu je Mića koji će da je savjetuje. I vidjet ćete ljudi na kraju, to će biti svašta. E, zato ja u reality neću da uđem, niti bi ušao nikad. Ti da danas... bude bila pravda, onda bi možda i ušao. Ti danas nisi bio kući, ali ja sam šokirana bila šta se ova Anđela... Ne može da se Tina gleda jednima kroz prste non stop, a drugi da najebu zbog ovih ostalih. Pa niko nije godbri, da ljudi rekla, gledaju ovo jebote. Slađi za tu Bojanu, znači to je strašno. Ko je rekao slađi? Ova mala ta Anđela špravalo. Šta je rekao slađi? Šta će sad da kaže, pa vadi se sad glumi žrtvu i ona bre, šta ti je bre? To su sve žrtve realitija, foliranti, bre, to od uvek je bilo tako i bit će. I na kraju što najgore pobede. Da, neverovatno. Neverovatno, ali prosto... Ali nema pravde izgleda na ovom svetu, ljudi. Ja sam uvek nekako za pravdu, borim se protiv toga, ali nekako uzalud. Znate šta sam mislila da organizujemo? Da organizujemo, znači, tokom leta, kad bude bilo ono narod pita, da napravimo ono emisije. Evo ti, danas je bila frka, sad je opet frka što je ovaj Marinković prozvao Miljanu za majku Aneli i ovu, kako se zove ova, Žana. Da.
A one sve vreme realitija njega optužuju za njegovu decu, kako on je otac, kako on je, nije okej. Okay. On čovjek priznaje, ali kaže i za njih. Da. A ja opet sad kažem, ajde, Ana li je nova, vidi se, ajde, voli, naravno svaka majka voli svoje dete, ali nemoj da se toliko pričaš o tome. Miljana je vidjela svog Željka koliko je Mića vidio svoju ženu, eto, puta u 10 godina su u realitiju, pa kad ti da vidiš nekog dete ili Mića ženu? Žana isto tako, dobro, ona ima stariju ćerku, ne mora više ni da brine o njoj, sama se brine o sebi, verovatno, i nadam se da je to okej, devojka, tako da neću o njih da pričam. Ali, brate, ne može samo Iva Marinković, kogod im ne odgovara, oni po njemu udaraju. To je važna anketa i to ne verujem. Evo, danas će Mila Milošević da uđe i da opali paljbu po njima. Sigurno. Danas se ljudi ponedeljak, ako niste znali, eto, koji je datum? Ponedeljak, sad ću da ti kažem. Ma ajde, bre, više pičku materinu, bre. Ni ne gleda mi se više reality koliko su lažnije. 22. april je danas ponedeljak. 22. Znači, ajde, ćemo... gde je pravda na ovom svetu više u... Ovu emisiju ćemo odmah, znači, montirati nakon ovoga i pustiti na premijeru sutra, vidjet ćemo u koje vreme ćemo da je pustimo. Tu se ja i Osman isto sporimo oko toga kad ste na YouTube-u. Ne sme čovjek da bude protiv njih. Ne sme da kaže niko za crnim stolom. Svi su kao pičkice neke sede, kao glineni golubi, brati, i potvrđuju ono što kaže Mića. To se prati Đedović i onda se po tome zaključuje. Kad Mila Milošević kaže to je tako, na samom početku on igra onu igru reči, i samim tim oni zaključuju koga treba da pljuju, koga treba da napadaju, pa dokle više to tako. Ja mislim da voditelj ne sme da se meša u njihovo mišljenje, treba da iznosi, da ih pita šta oni misle, a oni da odgovaraju. Tako da ne sme da sputava nikog, brate, i da dobijaju kazne na osnovu tih njihovih mišljenja. Onda najbolje svi da ćute i da, eto, da se provlače kroz reality. Iva Marinković, ta, kaže im ono što bi im ja rekao, isto mislim kao i on, nema razlike. Ispade dečko za sve te loše, kako se to već zove, gde se ocenjuje to? Ankete. Ankete. Koje ankete, lažne ankete, sve ljudi, bre, nemoj da se lažemo, bre. Da se stvarno narod pita, bile bi ankete ko zna za koga, aj neću da sad navodim. Ali sigurno ne bi bio Ivan Marinković. Ja planiram, znači, da kad bude bio narod pita... Ono je Anđela mu psuje ženu, tamo proziva mu ženu, pa gde je to lepo? I Anđela fin dečko i ova Anita. Daj, nemoj se lažimo, bre. Prate, ako imaš protiv ovoga Marinkovića nešto, reci njemu, ali nemoj ženu da mu vređaš, jebati. Treći put pokušam da gažem. A sutra će da raskine sa Anitom. Sutra će da raskine sa Anitom. Iznervira se. Pa kako, bre, ne mogu da se ne nerviram, jebati. Ako mogu da kažem jednu ideju. Nema, to te veze, Anita, Anđelo, to je lažnjak, to oni se guraju za prvo mesto, ljudi, shvatite to. Izvinite, gospodine voditelj. Pola sata posle realite, oni su gotovi, bre. Čim se javi Kevi, Keva kaže, ajde bre, dođi kući, nemoj da sam te vidjela s njom, više i doviđenja, prijatno. Šesti put ću pokušati. Molim. Imam jednu ideju. Izvolite. E, hvala vam puno, evo i 7. pokušaja sam uspela. Imam ideju, znači, da kad na leto bude bila emisija Narod pita, da mi organizujemo, znači, tokom kao neku letnju scenu sam mislila da organizujemo u dvorištu i da puštamo live emisije, znači, tako da stvarno vidimo neki sud naroda i da znači da vi pišete vaše mišljenje, a mi da ga čitamo. Znači, pa dobro, pokušat ćemo, ako ljudi budu i napišite želeli. Mi u komentarima da li vam se to sviđa, znači da li vam se sviđa ta moja ideja koju sam evo i 7. puta uspela da kažem. Daj bre, više, ne mogu da slušam i da gledam voditelje one lažne jebote. Lažni, mislim, nisu lažni, ali bre, foliranti sve bre. Baš ti se iznervira. Ali pazi, napada mi voditelj, ani oni ne sme kao ni ovi igrači da se zezaju, razumiješ? Oni dobiju nalog za pušenje malog i onda dođu za crni sto i rešataju. Gde sme da kaže Milan Milošević nešto protiv ili ako je dobio takav nalog? Nema šanse, brate. Dobro, pobegli smo sad malo teme. Ma nema, ne bežim s teme, hoću, brate, pravdu, brate. Neću da gledam lažan reality, bre. Pobegli smo malo sa teme, znači naša tema su trenutno Janjuš i Aneli i treba da vam u ovoj emisiji ekskluzivno pustimo razgovor Osmana i Janjuša koji ćemo pustiti. Znači vi ćete posle dati svoj sud, svoje komentare, znači Osman mu se jeste izvinio, ali takođe i Janjuš je bilo krivo. Mislim, vidjet ćete sve. Naravno, nije pitanje moje izvinjenja i sve to ostalo, razumeš, nego je pitanje...
razlog ovo emisije je da dokažem da Janjuš ipak je rekao da, neću da govorim što je rekao, vi slušajte pa prosudite sami. Da, vi ćete sami slušati. Da ne bude da vas ja nagovaram na neko moje mišljenje, tako da sami zaključite, ljudi, ko je kakav. Ja sam tu da iznosim neko svoje mišljenje sad u ovoj emisiji, tako da eto. Tina me kao šator pita ovde, ona je novinarka, ja sam na stubu srama. Joj, Osmane, Osmane. E, i napišite mi isto u komentarima, baš me zanima, pošto planiram da vam za vikend snimamo proces pravljenja krem sira. A gdje je žuta pljugava kao u boji, pederska je. Pa kad si zaboravio da spustiš cigare u studiju. Idem za ovu. Planiram, znači, da vam snimamo proces pravljenja krem sira i hoću da... I banana splita. Ne, hoću kajmak da ovaj... I tako banana je. Splita upala ti moja... kako se zove? Šalim se, Tina. Moram malo da se šalim, znači, sad. Znači, da li vas to zanima da gledate, znači, kako pravimo krem sir i kako skidamo krem. Voli baš kura za gledanje tvojih krem sir. Eto, vidiš, Osman ne veruje. Daj, nemoj da lupetaš, molim. U moje ideje, mislim da vi to ne želite da gledate. Daj neko mesište da se jede, pusti me krem sira, brate. To sam ja u osnovnoj školi u one kifli, brate. To je predivno. Pa kad napravimo domaći hleb, pa krem sir, pa znači... Jao, pa rotpice, pa jao. Evo, voda na ustu. E, sam kupila rotpice na pijaci. Pa daj, brate, krem sir ne jedem nikad u životu, sad ću ga pravim, Tina, nemoj zvezati. Ali ajde zbog tebe, pošto sam ja džentlmen, učinat ću ti taj krem sir. Osmane, da li si mi juče rekao, molim ti, mi samo kaži. Pa to sam ti rekao, ofalje, kad sam išla u prodavnicu, kad sam ti rekla, hoćeš salamu ili šunku, da li si mi rekao, kupi mi krem sir? Jes. Eto, i sad kažeš, nikad ga ne jedem u životu. Ali eto, došlo mi baš juče da jede majke moje. Ja, vidiš? I nisam ti kupila, znaš? Nisi, pa znam da nisi. Kupila si dobro jutro. Kupila sam ti kiselo mleko. Dobro jutro, imamo od ranije. Dobro, kiselo mleko je dobro. Da, eto. Još ako znači... je ono zlatiborsko, to je full, domaće. Nije ovo Imlek, kiselo mleko, no, da, ali... Da, nije loš ni to. Da, evo, mi ovde se raspravljamo oko hrane, znači, ovaj... Baš mi napišite šta biste voljeli da vam, znači eto, to je prvo nešto što ćemo sprevati, taj krem sira, ali šta biste inače voljeli... Ti kod da imaš izbor nekih stvari koje ti sad umeš da praviš, sad čuje Bože, mi možeš samo da uči. Ja što umem, umem, a što ne umem, ne umem. Znači, a što ne umem, naučit ću vas. Znači, kako bi trebali, jedan dan da stavimo vola nekog na ražanje ovde u dvorište, pored bazena, da napravimo neku žurku i da okrećemo. Grozno. Ja i Stefan jebate, a? Grozno, volaj. Da. Sačuvaj Bož. Ja ne znam ko je nas spojio ovako različite. Meni to uopšte nije jasno. Pa Bog, Tina. Bog. Znači, mi smo jednostavno kao minus i plus. Znači, totalno... Kuamer i Rus. Da. A opstajemo zajedno, evo. Kao Šaj i Džus. Tolike decenije. Znači, neverovatno prosto. I ne svađamo se. Mislim, nekad se raspravljamo, ali neverovatno koliko smo različiti. Znači, baš strašno. Na ovom YouTube-u može pljuga, a? Može cigarica. Pa već smo puštali, ne znam, sad nija. Pa dobro, već. Više ne znam šta gde može, ali ne moraš baš... Na TikToku ne sme, na Instagramu ne znam da li sme. Sme. Sme na Instagramu? Da. A slabo se pojavljamo na Instagramu, Tina. Kako, pa stalno stavljamo storije? Story da, ali nas nema ovako u ovim emisijama. Jo, divi ovo. Šta je sad bilo? Ništa, sve je dobro. Ispao dobro je sve što se dobro svrši. Ja rekao da ti nije ispao ovaj mikrofon, zvuk, onda se ja ne bi čula ništa. Nije, onda bi nam emisija propala. Čuješ se, ba se čuješ, ej. Da, znači, eto, ipak je dobro došlo što sam ja snimila taj razgovor tebe i Janjuš. Evo, ja sad da me pitate, verujte mi, zašto je meni krenula ruka da ja to snimam? Ja ne bih umela da vam kažem. Ali kažem... Dobro, čak sam mu rekao, sedim kući, ali nisam bio kući, bio sam u jednom restoranu, tako da, eto. E, taj prvi deo sam isekla iz snimka zbog... A isekla si? Zbog muzike, zato što se čuje, čak na tom snimku se čuje u pozadini muzika. A muzika, ne sam divigao, ovo je uzo hemijsku, e. Laki? Opet kradeš. Laki? Dođi, potpiši se ovdje na svesku. Odi. Imamo problema s Lakijem, Laki je lopov. Laki je stari... Uništi je sve po kući, jebati. E, to moram poseban klip da vam snimam. Znate vi da ja, Bože me prosti, idem pocepana, spavam pocepana. Dobro, Tina, sa teme smo otišli totalno. Ovde je ovo emisija realitije, tako da kad budemo imali temu kućnih tih ljubimaca, onda ćemo to praviti.
Dobro. Tako da, ovaj, eto, to bi bilo to za večeras. Ispratite ovo u... Čekaj bre, kako to bi bilo to? Pa ljudima treba da pustimo snimak bre. Pa kako, valjda će da pustiš na ovoj emisiju? Ne, ćemo... sad ćemo da im pustimo da čuju u taj, ovako ćemo bre. A da držim u ruci? Da. Ajde, pustit ću me. Ja mislim, ti ćeš da se nadovažaš me na snimak ovdje da staviš me. Misliš da tako pa stavimo? Pa tako je bolje, bude snimak na ome. Šta ću da držim ovdje kao degenerik? Aha. Jel možeš ti to da uradiš? Što ne bi mogla. Pa onda sedi znači, pet, dobit će sutra platu. Znači što kaže, eto to bi bilo to, kao ja gledam kako to bi bilo to ljudima... Smo obećali da ćemo... Pa ne, mislio sam da će da ubaciš u emisiju, bre, taj deo. Aha, to... U nastavku je emisije da bude, znaš? Aha, to ćemo, da, može. Može i to, znači, ovaj, eto, pustit ćemo vam taj snimak, znači, te neke s početka delove sam morala da isečem zbog muzike, jer se baš čuje muzika, a na YouTube-u ne možemo muziku zbog autorskih prava, a mi smo sedeli u jednom restoranu gde je bila pojačana muzika, i eto, čućete ekskluzivno, jer Janjuš u tom trenutku zaista nije znao da se taj razgovor snima i nije imao ni razloga da Osmanu neke stvari kaže, jer mislio je verovatno da to niko neće čuti sem Osmana. Ne, ništa nije montirano, zaista znate da ja ne bavim se tim stvarima, tako da... Ali evo imam još nešto, čisto da se nadovežem na priču. Pošto sam tad u tom snimku pomenuo i Anelinu sestru, ime neću sad pomenjati da je dajem na značenju, ali eto, nemam ništa ni protiv nje, ali jednostavno ako bude nastavila sa nekim njenim temama, tužba ova, tužba ona, pa ti, devojko, da imaš toliko za advokate, ti ne bi ulazila ti sestra u elitu i šta ti ja znam. A i ako imaš, zašto me tužiš, tuži me, tako da ćerat ćemo se. A ovaj, daj mi ti ne samo da pokažem da sam jako informisan, kao bija sam, tako da ne može mi niko ništa, jači sam od sudbine. Šalim se, niko nije jači od sudbine, svi imamo svoje slabosti, vrline i mane, tako da... Jeste, treba biti skroman u životu i treba, najbitnije je zdravlje, sve ostalo... Svi imamo svoje uspone, padove, vrline i mane, nekom... Smrkne, a nekome svane. Da. Možda samo da mi daš. Evo, samo da znate da ovo, evo ovde, to su nemački neki papiri. Osman inače govori nemački. Ja nemam reči. To je sve na nemačku. Samo da pogledate ovo. Znači, to su svi sudski neki procesi protiv Aneli, tako da imam i to, ako bude nastavila ta devojčica da se igra... Dobro, do sada nije pominjala nešto. Pa nije. Ovim putem eto i pozdravljam, ali nemojte da... Ali znači, Osman, ovim putem je pozdravljam, a onda kao... Možda me vređaš, možda mi radiš što hoćeš, devojčice, ali majku mi ne stavlja usta, majka mi je... Nije živa, tako da nije lepo od tebe što to radiš i što si radila. Možda si ti bila u besu, ajde opravdat ću ti to, bila si ishitrena. Ali sljedeći put da znaš da imam sve te vaše sudske papire i zašto se odgovaralo i kako i to ću onda staviti na Instagram svog profila. Da, stvarno, pa dobro, ne znam šta bih rekla što se tiče toga. Ako ne bude takih prozivki, bit će mir, niko nije kriv, tako da nemam ništa protiv tebe, protiv tvoje sestre, ona u reality ima pravo da... se igram svojim rimama i ništa više od toga, nikog ne mrzim. Nemam razlog ni da eto nekog volim, ali poštujem ljude i jednostavno u reality se i moram da kritikujem. Šta su sve tvoje rime napravile, kakva pa, čuda? Od samog početka te prve zadruge pa nadalje ja se time bavim, tako da nisam zlonameran, nisam zlopamtilo, ali jednostavno mogu da praštam, ali ne i zaboravljam. Tako morat da. Ćeš u jednoj emisiji da nam, da napišeš neke rime na datu situaciju pa da nam čitaš. Hoću, baš, mogu i to ako sam radio... To mi isto ljudi pišu, da, ako što si radio u amneziji. U amneziji, tako da mislio sam da to ljude ne zanima, ali nije ni zanimljivo kad tu nisu ovi igrači, tako da... Ali eto, uradit ću i to ako neko bude želeo, tako da ako vas ne znam, zanima, mogu to baš ljudi ta mala spadnja, neka zezanje u rimama...
za svaku osobu pojedinačno, ali opet se javljaju ti hejteri koji me pljuju, mrze i neko me voli, neko mrzi, neko je ravnodušan. Ali eto, sve vas pozdravljam ovim putem. Niko nije ravnodušan. Iskreno da budem. Tebe ili volim mrz. Gledajte u nastavku emisije. Znači, mi sad prekidamo ovde. Tina će se nadovezati ovim sa Janjušom snimkom. Pa pogledajte. Naravno, dajte svoj sud o tome i to je to. Sve najlepše vam želim, ljudi, i hejterima, i ovi što me vole, i ovi što me ne vole, i ovi što su ravnodušni. Tako da, veliki pozdrav i vama u inostranstvu i ovdje kod nas i eto, pozdravljam sve bivše republike Stare Jugoslavije. Pozdravljamo sve naše gledaoce. Sve gledaoce i zahvaljujemo se na gledanju. Pratite nas, bit će nekad dobra emisija, nekad loša, ne može uvijek da bude sve kako treba. Ali mi se trudimo koliko možemo. Bar će biti na neki način zanimljiva. Veliki pozdrav za vas. Voli vas i ljubi kralj elite. Ćao ljudi. Ćao. Razumeš za to? Ja tebe razumijem, ako je to tako ispravno, zato da o tebi nikad u životu tako ne misliš da bi slago na danas. Ne, znam, verujem ti, jako mi je žao što sad moramo baš na današnji dan da pričamo i ti da se raspravljamo. Ja sam iskreno mislio, brate, da ti fejkiraš ovo sa ovom... Brate moj, jel ti misliš da sam ja tim koji će da fejkira posle brate sagranog nekoga da ne voli, brate moj? Onda nemam šta da kažem dalje, brate, eto, verim. Razumiješ, brate, šta ja da radim kad si nekog zavolio? Bože da bude, ne znam ti nija kakva, brate, moj džaba, ja sam uz nju, brate, šta da radim? Jer znaš ti u kroz život šta si prolazio pa si bio i uz druga i uz djevojku i ne znam ti šta u životu. Okej, okay, ja ću kad budeš izašao samo da ti pokažem snimke njene sestre, što je ona meni sve napisala, ovaj, poslala mi klip, šta mi sve psuje majku pokojnu, ovu, Stefana. Ono, Stefana. To su, vidi, brate, ja sad ne mogu da se ja bakićem s njima, da ja sam samo od tebe koji si mi, brate, ja ne znam kako da ti objasnim, glupo mi je da ti kažem, brate, glupo mi je da ti to kažem, brate. Ja više tebe neću staviti u usta. Vjeruješ ti, brate, sti, eto to možda što se to desilo da sam ja u nekom ili nešto rekao, ali ja to tako ne mislim, brate, niti sam nikad riječ rekao tebi ružno, brate, i o Stefanu. Kad si ti vidio mene da sam ja rekao ružno riječ, brate? Nisi za Stefana, ali kažem, to me malo povredilo, brate, na početku samom. I moraš da priznaš da imam pravo na to da pomislim, znaš, ono da si kao vidi ovu pičku mi doveli u fazonu tom nekom, razumeš? Nekad kad... u životu ja to, ako ja ti ne bi se ja pravil niti za brate, nikad ti ja ne bi rekao da nije tako. A ti pitaj tamo, brate, koga treba da pitaš, da li sam ja tebe pozvao u radio, kad sam ja dobio tu emisiju, ja sam rekao dajte mi Janjuša da bude sa mnom. Joj, brate, ja to znam, da ti kažem, ja to sve znam, ali vjeruj mi. Sam da se poslušaj me, ja sam izašao sad pa sam vidio koji je to što oni rade, brate, i koja je to boleština, to je za mene boleština. Pa znaš ti kako ide napolje, brate, to ljudi koji gledaju, brate, uđu taj, razumeš, u srž te... Sve jasno, samo, brate, ja ne želim od tebe to. Nema šanse, ja te više neću staviti usta, tako da znaš. Što sad ja tebe molim ili... Ne, nema šta da me moliš, Janjuša, ja tebe poštujem, brate, kao čoveka, razumeš, malo sam, jebi ga, nisam, kažem, nikad ništa loše rekao, sem što neke zajebancije stavljam, a za Aneli jesam, za Aneli nema šta, brate, to nema te lažem. Jer sam mislio da se ti sprdaš na neki način, razumeš, da nisi ozbiljan toliko, sad kad vidim da jesi, brate, neću ni juda da stanem usta. Tako da opusti se. Ja poštujem moje ljubav, ej, ti kapiraš, brate? Pa dobro, naš, ljudi ja... se zavozaju, brate, uđu u te priče i onda, naš, pomisle da, kao što ja mislim, što te znam, pa mislim možda da blefiraš, ali sad, kad vidim da je to ozbiljno, brate, daleko od toga, onda svakak ja, čas, brate, neću da se mešam u to, razumeš? Da mam posao. Ja, brate, treba da si, da glumim ja nekoga tamo, jer ti razumiješ mene, brate. Pa, jebi ga, otkud znam, naš ono reality priča, ovo ono, rekao, ajde, jebi ga, naš. Ajde, nema veze, brate, bit će sve u redu. Ja da nisam tamo, da mi ona, da me ne zagrli ujutru i da se ne zagrli, ja ne bi mogu izdržati dva dana, ti znaš da sam ja sluđen, brate.
Verujem ti, Janjuše, izvini, opet što se to dešava na u ovo vreme kad se to desilo, brate, jako mi je krivo, evo, majke mi moje, znači, baš ono, ne osjećam se prijatno, shvatam ja da sam ja grešio, brate, da sam pogrešio, ali to je samo, eto, taj razlog koji sam ti naveo. Da ti kažem, ja sam čovjek koji će i oprostiti sve, brate, ali moraš, brate, ne znam, nisi ti, sve ja razumijem i rime i sve, to je sve meni, brate, ja se nikad nisam ne ljutio i kad je ranije bil, ali ja sam u jako teškoj situaciji, brate. Moja glava haos. Verujem ti. Verujem ti, brate, još jednom ti se izvinjam, kažem opet. Da ti u životu šta god ti uradiš, da bi ti ja rekao, sa kim god da bude, da bi ti ja rekao, smadu, bolno, jedno, možeš mogo bi ti reći, posavjetovati, da li treba ili ne treba, da te ja nešto vrijeđam, ili da ti mislim da ti, okej, neću, brate, eto, mislim, sasvim normalno pričam sa tobom, jer mislim da smo, brate, jako i razumni ljudi, imamo dosta ljudi koje poznajemo i meni i tebi ovo ne treba. Važi, nikakav problem, dogovorili smo se, ja ti se eto opet, kažem, izvinjavam što se dešava to sad u ovom trenutku i jako mi je žao što se to desilo sve i sve razumem, brate, razumeš i niko nije u tvojoj koži. Jedino eto što sam mislio da na neki način blefiraš pa sam se malo igrao, malo ovo, malo ono. Jebi ga, lično da ti kažem da volim ovu devojku, nešto ne vidim na njoj. Ne mogu, ajde, sad ti je gotiviš pa neću i da pričam o njoj, djete, znaš. Ali iskreno mislim da ona nije za tebe i možda ćeš ti kroz vreme to prosuditi, brate. Brate, šta bude, da ti kažem, niko neće pasti, dešavalo se, eto, ja sam takav, idem srcem i to je to. Okej, brate, želim ti sve najbolje u reality, u daljem nastavku, brate, drži se, šta ti kažem, brate, izvini još jednom za ovo, tako da je to. Tako da, pozdravi kod kuće sve, brate, da se čujemo. Zdravo.